Radice, korak po korak. Idemo dalje. Borba se nastavlja. Tako je. Šta nam sledi? Pa sad, nedelja 15.30 u Mala Sava Spensa. Gostovanje lideru i prvaku ove lige, ekipi Novosadske ženske košarkaške akademije. One su ekipa koja je konstantna cele godine i sasvim zasluženo su izborile ekspresni povratak u prvu ligu Srbije. Biće jedna vrlo teška utakmica i fizički, jedna dominantna ekipa koja dosta trči, dosta skače, gde igra sa 10 igrača, se rotiraju, ne pada kvalite, tako da vrlo zahtjevna i fizički i puno stvari na koje moramo da obratimo pažnju da bi odigrali jednu kvalitetnu utakmicu sa ekipom Novog Sada. Teško je, naravno. Mi smo u Pirotu, da podsjetimo, odigrali, tad su i krenuli ovi problemi gde smo dosta oslabljeni, odigrali jednu izuzetnu utakmicu sa njima do 27. minuta gde smo u jednom trenutku od minus 13 i čak poveli, međutim kvalitet do kraja je došlo do izražaja i ubedljivo se završilo u korist Novog Sada. Tako da nema šta, nama je bitno da igramo hrabro, da igramo borbeno, da igramo sa pravim pristupom i jedino ako tako igramo možemo da i odigramo našu igru i da potpuno spremni uđemo u posljednje kolo. Kako je gotovo izvesno da će biti vrlo teška utakmica. Kako se ono kaže, teško je da se vadimo pod navodnicama protiv najboljih. Ono što treba da uradimo, to je da dobijemo meč kod kuće. Pa, apsolutno. Mislim, svi su nas bili otpisali. Devojke su ove dve pobede protiv Pazove i protiv ekipe Radničkog došle u situaciju da u zadnjem kolu odlučuju za opstanak. Tako da, što se toga tiče, ja mogu biti zadovoljan, i dalje smo u igri, i dalje smo tu. Puno ekipa je u opticaju za ta dva nepopularna mesta na kraju završetka sezone. Vidjet ćemo i od ovog kola kakvi će rezultati biti, tako da ćemo već u nedelju veće znati šta nam donosi utakmica sa Borom. Upravo tako, najteže kad ekipa ne odlučuje sama, već pogledava i na druge rezultate. Ono što je važno, to je da se vrate zdrave tvoje košarkašice i budu spremne za poslednji meč. Mi smo nekako i navikli da svake nedelje nekih problema, tako i ove nedelje smo imali malo problem sa treningom. Nađa Đorđević, standardna igračica, malo bila, imala problema zdravstvenih. Trebalo bi večeras da krene sa treninzima. Tako da, šta je to? Radimo, treniramo, dajemo sve od sebe, pa imamo još dosta vremena do sledećeg vikenda, tako da ne idemo, opet ponavljam, ne idemo u Novom Sadu da bi čisto odradili utakmicu, nego da pokušamo da je odigramo borbeno, hrabro, sa dobrom željom, sa dobrom energijom, da bi to sve se nadovezalo i prenelo u narednu nedelju i u ovu utakmicu sa Borom. Lepo je čuti, srećan put, koliko je moguće, moguće, i to što si rekao, da se spremamo za Bor. Tako je, opet ponavljam, došli smo u situaciju gde smo bili otpisani od svih, vratili smo se u igri, tako da daćemo sve od sebe da se prvenstveno dobro pripremimo, da imamo dobar pristup, dobru energiju, i ja verujem da će to negde da se i vrati i vrati i da se nagradi, tako da idemo dalje, nemamo šta. Nema drugog. Srećan put. Hvala puno, hvala puno.